Dobro večer i dobrodošli na Blitz televiziju. Za nju mnogi kažu da je najveći zvrk na javnoj sceni. Uspešno pliva u estradnim vodama više od 2,5 decenije, a pre isto toliko godina se prvi put upoznala sa Cecom Ražnatović. Večera će s nama pričati o privatnom, ali poslovnom životu, a naš i vaš večerašnji gost je Dara Buvamara. Hello, dobro večer i dobrodošla. Dobro večer. Pitam, da li se slažeš s ovom najavom da si najveći zvrk na javnoj sceni? Da. To je, kad sam bila klinka, to je lepo Lukić rekla. Jednom prilikom bili smo u nekom snimanju, kaže, jo, pravi si zvrk. Međutim, naš, godine su prošle. Jel voliš se taj pitati ili pitati Daru Buvamara? Kako si više voliš? Pa, ne, Dara Buvamara, ali u svakom slučaju nisam više devojčica da bi bila zvrk, ali kao temperamentna žena. E, a reci mi, da li bi nekada pustila... I dobro večer svima, drago mi što ste večera s vama. I nama je drago što ste večera sa nama i u domovima naših gledalaca. Ono što mene zanima jeste, da li bi nekada pristala da se snimaš non-stop i da te kamere prate 24 sata u stopu? Pa ja sam imala neke ponude. Dobro. To, međutim, nisam nešto baš imala vremena. Ali u svakom slučaju, to kad bi ja uradila dva, tri meseca, to bi bio totalni šou. Zato što je moj život haos. Znači, šta se meni sve desi u toku jednog celog dana, to stvarno, ljudi bi umrli od smeha. Šta bi se mogla da se snimi? Pa, znači, svašta. Znači, bukvalno, ti znaš koliko sam ja non-stop na putu. Znači, putujem non-stop. Evo, sad sam bila 4 dana na putu, Kopaonik, Subotica, Inđija. Pa sam došla, pa imam obaveze za Beograd, Novi Sad, pa idem za vikend Nemačka, Hrvatska, pa putujem ponedeljak za Barcelonu. Ali non-stop, i to u tom ludilu, u tom, kako ti kažem... U ludom rasporedu. Nespavanju i u ludilu totalno. Mene se takve neke stvari... Evo, ispričam baš jednu smešnu stvar, sinoć. Nešto sam imala nekih obaveza, imala sam neki sat vremena pauze, rekao, idem sada nešto da kupim sinu, neku garderobicu, nešto da ima za Barcelonu, kao da se ponovim i odem i zaključam, naravno, ostim auto na sat puta 4 žmigavca, kao brzo ću, znaš, kao to je kod mene brzo ću. I onda kako sam zaključavala auto, ispade mi ključ sa priveska. I ušla sam u prodavnice, sva što sam kupila, to sam nosila neko 10 kesa. I nemam, vidim, nemam ključa. I nemam, i nemam, i razmišljam gde sam ostavila ključ, gde mi je, kako je ispao, idem po prodavnicama, tražim i na kraju ga nađem u travi kod auta. I zamislite neko ukrao auto? Zamislim. Tako da, znaš, ali ja kažem, imam više sreće nego pameti, znači to je... Koliko je bilo šteta, koliko košta auto? Puno. Puno košta. Puno košta. Ali vidiš, to kod mene Bog čuo, stvarno, me takve stvari se dešavaju, to se nema dalje, mislim, ono. Ja sam se ponadala da ti u Barcelonu odiš sa frajerom, a ne sa detetom. Pa ne, to je bilo, pošto sada onako radim non-stop i pripremila sam tu moju osnovnu novu pesmu koju je radio Laća, Milan Radulović, Laća, Marinin sin i Ljiljan Roganović, koja je mnogo dobra pesma, Deki Kostić je radio aranžman i melodiju. I snimamo spot 4. januara, to izdemo u februaru, album u aprilu, pa arena i tako dalje. Mislim, imam planova. Kad je arena, ono što se zanima? Ali izvini, nisam ti odgovorila na pitanje. Nemam vremena, verujem i za ljubav, trenutno, stvarno, ali to je stvarno, nemam vremena. Jer svaki dan sam zauzeta, ako stimi Nova godina, pošto pevam u Beogradu Novu godinu u Nero Event Centru. I nemam jednostavno vremena. Tako da sad sam onako u zadnje vreme putujem sa sin, kad on ima slobodnog vremena i sa njim se. Da te pitam, kako je krenulo tvoje cecino prijateljstvo? Kako je počelo? Joj, to je bilo davno, stvarno. Znači, evo, mislim, iskreno ti kažem, ceca nije mnogo starija od mene, 3 godine, ja mislim. Da? Ali je već ona imala, onako, već imala je 3 albuma dok ja nisam počela. Mislim da je to bila... Cvetak Zanovetak, Lepotan i Tomik i to, Drugarice prokletnice. I sećam se da sam prvi put ono nešto kao izašla u diskoteku Klinka i nisu bili narodnjaci, samo se pustila pesma Drugarice prokletnice i od Harisa Džinovića i tebe sam se... To prvi put da su se uopšte narodnjaci puštali u diskoteci. I posle toga sam ja počela sa bendom i krenula Košava sa Dunava. Gde sam, da, a na tom takmičenju jednom, pre toga, gde sam nastupala, baš sam nastupala sa Cecinom pesmom. Kojom? Pa bila je Tomik i to, Ceca je bila devojčica, i Snežana Đurišić, Ja njen volim vino, pije zbog tebe, tako nešto. I bila sam prva.
Tako da ja već imam veze sa Cecom i dok je nisam znala. Dobro. I onda, sećam se, ono, krenula košao sa Dunova, to je bilo nevjerojatan hit, ono, baš smo bili kao band pojava. Kao što je bio najveći hit u Jugoslaviji u tom periodu. Jest. I sećam se da je Ceca napravila album na Kukavica i pozvala me da budem gost na Taš Majdan. I pre toga sam ja bila kod Minimaxa. I to je bila prva neka emisija gde su ljudi videli kakva sam ja u stvari prirodna. Da si zvrk. Zvrk, da. I stvarno sam od te emisije, prvi put kad sam se pojavila kod Minimaxa, baš sam dobila neku veliku popularnost. I kad sam izašla kod Cece na koncert, bukvalno, tad sam u stvari videla koliko me ljudi vole, a bez obzira što su ti ljudi došli zbog nje. Ali tu su odjednom počeli da skandiraju Dara, sad ne znam, 15-20 hiljada ljudi, koliko može stane na Taš Majdanu. Oni su svi skandirali Dara, Dara. Ja sam bila ono presrećena. Tad sam u stvari videla ono, koliko sam postala popularna. Šta se osjećalo? Kako ti je osjećanje bilo u tom trenutku kad svi viču, 10.000 ljudi viče Dara, Dara? Pa bilo neverovatno. A pre toga je na koncertu bio pokojni Raka Đokić koji je rekao, mala, ti ćeš biti čudo, kao kako te ljudi vole, ono što si bila kod Minimaxa pričala. A ja sam nekako se ponašala kod Minimaxa totalno prirodno, ne znam, ove su pričali, bile su neke pevačice tu, šta volim, ovo kavijar, ovo ne znam šta, jer ja volim pasulje, tako znaš. Ljudi su me zavolili što sam je ono narodska. Koliko si imala godina tada? Pa ja ne znam, mislim da to bilo 17-18. Dobro. Pošla sa Dunova, ne znam kada je krenula. A koncert Cecin, taj na Taš Majdanu, to je bilo 93. godine. Tako da je od tad krenulo sve ludilo i od tad smo postale dobre i redovno smo se čule i podržavale. Sećam se da je ona kako god je pravila koncert u Novom Sadu, ona i Željko, znači ne mali Arkan, zvali su me da idemo u Surabaya, jedan kineski restoran i tamo smo stalno išli. Znači, kako su dolazili u Novi Sad, kako smo tamo išli. A kad sam dolazila u Beograd, sedeli smo u hotelu Jugoslavija. To se sećam, jednom je bilo nešto jedan ujutru. Bili smo gladni i ono, Željko nam donese neke ćevape, onako smo jeli na kockam su stolu, daš mu, tako da nas neko video. Onako, potpuno prirodno, normalno, zato mi se ona sviđa i ceo život mi se sviđala, što uvijek bila velika zvezda, najveća, jel? A ponaša se potpuno normalno, skromno kao i ja, nešto. To mi se uvijek dopadalo kod nje. Ali bio neki period kad vi baš se niste družili, ste se uvijek družili? Kad su neki pokušali da i posvađaju čak? Ne, mi nije, Ceca, znači, bukvalno, ja sve ću kažem, znaš ono kada imaš nekim, se ne čuješ neko vreme, a osjećaš se. I ono, bukvalno, desi se nekad, ono, imamo srce, pošaljemo na meni srce i tako. Znači, nismo se, ono, naravno, evo, 2008. godine, ja sam je pozvala na moju svadbu. Ona je rekla, ja sam na Kipru, ako bude mogla, doći ću. Znači, i ona me samo nazvala dan pre toga, rekla, uzela sam i on dolazi. Znači, to me oduševilo. Znači, stvarno, a meni to stvarno bilo značilo, jer svi su me pitali tamo svadbi kao će doći Ceca. I to je bila čudna svadba od 120.000 evra što su pisali. Da, bilo mnogo koštao. Tad je bio i DJ Snake, sad je velika zvezda, ali tad je bio ono nepoznat. On je isto imao svoju tačku posle dva ujutru. Bila je stvarno ludilo. Znači, i svi su bili oduševni sa Cecom, zato što ono, bilo je 700 ljudi. Ceca sam ušla, okusila i rekla, upreš, šta je ovo, koliko ljudi? I svi su se slikali sa njom i ona kao, svi su bili oduševljeni koliko ona prirodna i normalna i koliko je tela sa svim ljudima u susret. Znači su fotografije sa tvoje svadbe prodate u nekom rekordnom primjerku u tadašnjim novinama, tabloidima u kojima je izašla svadba. Da. Bilo je stvarno prelepo. 200.000 primjeraka se prodala, mislim, tvoja svadba. Da. Eto, ja nisam ništa uzela od toga. Nikad nisam znala da naplatim to. Reći ti posle ko je to naplatio, pa se dogovori sa njim. Da, nema veze, bitno se ljudi videli. Bilo je stvarno fantastično. I posle toga smo se uvek čule, vidjale. Eto, mislim, prijatno me onako iznenadila prošle godine kad mi je preminuo otac. Ja sam nešto menjala broj telefona i ona je tražila od mojih prijatelja broj telefona, nazvala mi izjavi čas, saučešće i tako. Znači, stvarno, onako, sviđa mi se to kod nje što ima tako tu neku dobrotu, što je ljudskost i kao ja. Idemo na naš prvi prilog. Maldivi, dve epizode Maldiva, svi su obožavali da gledaju, ali kako je izgledao moment kada je Ceca pala sa daske za surfovanje, pogledat ćemo narednih nekoliko sekundi. Ovo teško da se popne. Ne, nije. Nije. Ili udatnije. Ja ovdje.
Ti si Pamela Anderson zapravo sada. Ja sam sve samo ne ličim na Pamelu. Bravo. Umire, snimaj ovo, moj. Kako ti se dobro vam pazimo? Čuti! Mogu ja da to? Koleno nema. Prosekla sam koleno. A naravno, mora ja sebi pustim krv malo. Uspom mene sam Maldiva. Sanja, dođi da ćeš. Ma, fenomenal. Sljedeći, da. Nego, kako ti je bila na Maldivima? Ti si bila nekoliko puta na Maldivima. Bilo mi je odlično, stvarno. To je bilo kad je bila korona. Ja sam tad nenormalno putovala, zato što da sam sedela kući, poludala bi. Svi znamo da nismo radili. I onda sam ja putovala, što sam i Baj, i Zanzibar, i Maldivi, nema da nisam bila onako. Bilo mi je prelep. Kako je bilo u Zanzibaru? Odlično. Jesi lepo provela s kim si bila? Na Maldivima si bila sa dečkom, to si se sećao. Da, sam bila tad s dečkom. I bilo mi je stvarno onako super. Uživala sam, a Maldivi su nešto posebno stvarno. Onako, ona, baš mi prijao taj mir. Jesi dalje u kontaktu sa bivšim ili nisi? Jesi nije bivšim u kontaktu? Ne, nismo posvađani, sve okej. Ali ono, kad završim, da. Ali smo ostali stvarno dobri. Zato što je, ipak on, onako mi je značio u tom vremenu kad nismo ni radili. Ne samo zbog da što nismo radili, nego ja sam navikla da non-stop negde idem, da non-stop se krećem. To verovatno za mene bilo jako teško da ja nisam putovala. A opet imala sam njega i tako, znaš, prijao mi je. Tako da, sa onom mi ta veza ostala u lepom sećanju. Jel imaš odbarača sada ili nemaš odbarača? Imam uvek, ali nemam vremena. Stvarno nemam vremena. Kako? Pa je stvarno. Evo, danas sam kod tebe sutra za četvrtak, opet. Bukvalno nemam vremena. Eto, znači, nevrovatno nešto. Poznavajući tebe, tebi su uvek odbarači mlađi tipovi. Ba da, pa jednostavno... Što ne voliš starije? Ja sam takva energija. Dobro, stimo gledalcima stariji, nemoj da se javljaju ili da se javljaju? Ne, treba da se... Ne, ne treba niko da mi se javlja, pošto ja ne znam šta ću sa osobima što se javljaju. Tako da... Kako ne znaš, Dara, objasni? Pa daš ti koliko se jedni imaju na javni telefon, brate, ono, to je užas. Nemam vremena. Kad budem imala, imaću dečka. E, a mi sad da ima, kako ti reaguješ kad tebe neko iznervira? Kako? Kako reaguješ kad te neko iznervira? Pa ja, pa poznata sam po tome da sam ja jako srčana. Svi, tako kažu moji prijatelji, da sam dobar čovek i da bi ono kao za neku krv dala i bubrg. I stalno sam takva i pomažem i svojim prijateljima i svima, ali neko me boli nepravda, znaš, onako kad nešto napišu gluposti, uzim moje porodice ili nešto. Tako da, ali ranije sam bila srčanija. Ranije, ono, zovem novinara ili nešto, pretim i ne znam šta. Znaš, pa što bila srčanija. Sada nek, ono, sad kontam to je, ono, sastavni deo posla. Bude jedan dan na portalu, proći ću, uzmem svom Instagramu, ako je nešto strašno, Demantuješ? Demantujem, a za sud i to više nemam ni živce, to traje po 5 godina. Tako da, ono, više sam u fazonu sada, kad neko nešto napiše, da se čujem sa tim nekim urednikom ili ko je to napisao, zašto to pišete, mislim, znaš. Više da na neki lep način da to rešim. A ranije sam bila ono, ma jebaću ti, ja, znaš. Čak si u jednom spotu, čak si imala kako paparaci u podršku redakciju, lomiš. A to je bilo taj period kad su, baš nešto taj period, nešto su napljuvali, ne znam zašto. A mislim, ja znam, ali mislim, to pričati gledocima potpuno bi bilo strano. I baš smo nešto bivali i Rasta, smo nešto pričali kako bi pesmu napravili i on kao džaba pljujem iza leđa, sve to autobiografska, sve to ljubomora. I on je kažem, ajde napravimo takav spot kako ja kao ulazim u redakciju, razbijam sve. Ja sam htjela bukvalno, to malo bude grublje, znaš. Međutim, ono su, ove su snimanja, producenti rekli, smiri malo doživljaje, znaš. Tako da to ispalo fino kulturno. Ali bukvalno to je bila autobiografska. Jesi tako srčani kada te koleginica neka izda ili nisi? Pa nisam, nemam šta ja. Da ti kažem iskreno, ja živim u Novom Sadu. Sin me sad za njeve godine prešao sa Milanom u Beogradu, što igra... živi, pošto igra u Partizanu, ide u Britansku školu, tako da sam ja bukvalno u relaciji Novi Sad,
Beograd, slabo se sa nekim družim, eto, s secom odamo na ručak, ali i tu sedimo 2-3 sata, pa ona ima svoje obaveze, ja trčim na svoju stranu, tako da, bukvalno sa koleginicama, slabo se viđu. Za koga navijaš, Zvezda ili Partizan sada? Pa sad, ja uvek navijam za klub gde igra moj sin. Znači, igra je pre u Vojvodini, sad ima 13 godina, sad je u Partizanu. Znači, sutra, ako Bog da, bude igrao za neki svetski tim, navijaću za taj. Jesi srčana tako isto i na tribinama, da se navijaš ili si neko kod onih majih? Ja jako sam srčana, da. Se svađaš sa trenerima? Pa svađam se, da. Sa trenerima? Ne, to ja nisam zadržana za to. To Milan ide, njega prati, podržava, ja ne idem, to tom posla. Dobro, okej. A čekaj, znala se da kažeš da vodiš estradne ratove, da posle tim ljudima postaneš prijatelj. Tako sa svima ili samo ima neki izuzetak možda? Ne, pa to je bilo, pa ja sam u principu sa svima na estradi dobra, malo. To si govorila kad je bio period i sa Lukasom, kad su nekada spađala, pa ste posle bili prijatelji. Da, ali to je recimo, Lukas me ne zvoje da kažu lažu, nisu to stavili u novine, onda kažemo okej, tako. Često se dešava, pa i zadnji put izašlo nešto kao Dara pljuvala secu Lukasa, cijelu estradu, ono, znam si to šta je ovo. Ko je on napisao, znaš, onda sam zvala tog novinara, pa kao to, ajde, kao mi malo zbog tiraža. Znači, totalna glupost. Tako da, bilo je tako, eto, sa Lukasom. Pa mislim, mi ne strade tako. Tako srađe. Volimo, da. Ali, u principu, sa svima sam dobra. Ima samo jedna osoba s kojom ne pričam, a to je zbog razloga, zbog koncerta. Zbog arene? Da. Zašto nije spala fair i nije spala korektno, ali svakom želim sve najbolje. Jednostavno, ja kad te volim, volim. Kad te ne volim, bukvalno imam amneziju na tebe, više se ni ne sećam tebe. Takva sam. A kad bi prošla primjer 10 godina, bi oprostila toj koleginici tu redu? Nema šta, mislim. Ja kad se nekim završim, to je završeno ceo život. Dobro. Takva sam. E sad, idemo na naredni prilog da čujemo kakve su tu razgovore vodili Cece i Lidija na Maldivima. Dok gledam ovu čaroliju i zaboravim da je zima kod nas. Jutro mi Cole pokazuje sumorno jutro, kao da nije ni svanuo. Evo ga decembar. Evo ga decembar. I kad se vratimo... Što ne mogu ovde večno da ostane? Pa. I zašto Srbija nema more i zašto kod nas nije na ostop leto? Mrzim zima. A kad se vratimo, morat ćemo onda da napravimo raspored. Začas će doći Sveti Nikola. Mora već da se krene ovaj... Sa pripremama, jel? I nabavke, da. Evo, ne znam da li da kitim kuću ovaj pre slave ili posle slave. Pa ja bih okitila. Pre? Ako stigneš. Pošto ja neću biti tu. Doduše, ja nikad nisam ni kitila. Ja se uvijek izvučem. Pa i razmišljam se, vidjet ću. Bilo bi lepo, znaš. Pa bilo bi lepo. Ja bih u kući. Samo tu me čeka 3 dana posla. U kući bih da slavim, znaš. Pa naravno. Nekako to mi je za slavu. Tu mi je nekako intimnije. A klub je, mogu druga slavlja. Slava se ipak slavi samo u kući. Pa možem, svakako intimnije. I lepše, bar se ljudi ovi vino ispričaju, svi koji su prisutni. Pa jesno. Bližicu. Može. Super. Da se organizuje ta nabavka. A ja ću zvati gosta. To je tvoj posao uvijek. Da. Moje... Da nahraniš ljude. Tako je, a tvoje da ih pozoveš. Momče, hoćeš kod nas? Ko si ti? Kako se ti zoveš? Željko. Željko, a kako se prezivaš? Ražnatović. Ražnatović? Da. Željko Ražnatoviću, da li biste bili ljubazni da prilegnete ovde? Može. Zašto? Dođi. Zašto ne? Jesi ti moja ljubav? Ja sam velika. Velika moja ljubav. Sada ću te pitati, znači, određena imena sa javne scene na šta te asociraju? Znači, idemo na Zorana Jovanović, Zoranah. Blogerka. Dobro. Lepa Brena? Mislim, Lepa Brena, stvarno neko ko je napravio veliki, veliki uspeh. Ali sad trenutno čekam da se cirane neke da djede čarape Lady B. Stašno. I na ananas. I na ananas, da. Dobro. Sanja Marinković? Ona me asocira na one njene sokove, one detoksa. Pa si na neki marketing. Pošto nosto piče sokovima nekim.
Vojaž? Vojaž? Ovo je na štanoj socijale. Na francusku. Dobro, i to je okej. Okay. Saša Popović? Šegovi socije. Pa Sala su dobar, dobar. Volimo Sala. Sala je veliki radnik i ono baš se presjećaš da toliko uspeo. A šta nam socijera? Pa, na primjer, u prethodnoj emisiji Đorđe David je rekao da je on Baja Patak, na primjer, da ga na to asocira. E, te mi sad asocira na novac ili ne? Asocira na novac. Evo, da, novac. Sale pare. Sale banka. Sale banka, da. Dobro. Svaka čast. A zbog čega ste otišli iz Granda? Ti si na vreme bila u Grandu, pa posle toga više nisi. Pa nije sam uvijek bila onako, znaš, išla protiv svih, znaš. Ja sam ti uvijek bila nekako u fazonu. Si vodila raftove, bila borbena. Da, i uvijek sam uvijek bila neke, tražila sam neke posebne uslove. To nešto bilo, izdala sam album Zidove za njih i pre toga i za ZAM. I kad se sledeći album One Ćao more tela da izdam, ja sam tražila neke malo veće uslove. Međutim, u tom momentu Saša nije nikom plaćao, znaš, kao to, pirati, ne znam šta. Međutim, ja sam rekla, ne dolaze ozir. Ono, koliko sam prodala CD-a Zidova, znači sad treba da mi se ono plati. Kao, znaš, da razgovaram. Ja sam ukrenula, otišla u Kasen. Nebitno ko je meni izdao album, ja sam taj album imala hit. To je album koji je Ćao more, Mili moj, Ne planiram. Mislim, ona te pali, milion pesama. Tako da, mislim, stvarno, ono, što tiče toga, moj CD može sad bukvalno da mi bude menadžer, baba moja i da mi izde bilo koja kuća. Ako su to dobre pesme, ne ljudi vole, nebitno ko izda. I onda na kraju, bila je moja svadba, pa se Sale poslao mi cveće, tu smo se izmirili i onda sam izdavala ponovo za njih. Dobro, recimo, bi ušao nekad u Zvezde Granda, komentarišeš takmičare, da li je bila deo Zvezde Granda? Imala sam joj ranije ponude, ali pošto sam imala puno stvarno tih reality show programa. Mislim, nije reality, Pinkove zvezde. Dobro, zabavni program. Meni to bilo reality. Pinkove zvezde, onda sam bila u TLZP. I to mi je stvarno bilo naporno. Imala sam vikendom koncerte, onda to mene nije zanimalo. Jer to je stvarno velika obaveza. E sad, u budućnosti, možda. Možda, dobro. S cijenicom i ovim društvom, da. Ko te nervira najviše Zvezda Granda? Ima neko, te su ti svi super? Ko me nervira? Pa, tipu me nervira onaj, ko mi je najmanje simpatičan. Dobro, ajde, možeš toga kažem, budemo diplomati. Mislim, sjajni su svi, Đurišić, Kanabeko, to je sjajna pevačica, Saleta volim i... Ali? Viki, onako, s njom, ono, jesam i nisam, okej. Mislim, ženom stvarno ne poznajem. Mislim, čim je Cecina kuma, znači da je dobra. Mislim, ali ne mogu da kažem sad nešto da imam neko pretrano lepo mišljenje, ne poznajem je. A što se tiče onog Davida, on mi onako malo nekako štrči tu. Prvo? Eto, ne da nešto imam protiv njega, nego kao ono, on mi je ono, najmanje simpatičan si. Zato što ne voliš rock muziku ili zbog njega? Ne voliš rock muziku, nego jednostavno, eto. Dobro. Najmanje simpatičan od njih, eto. Da. Kad bi morala da izdajem. Sad se vratimo, da se vratimo na ovu, da kažemo, igricu. Miloš Biković, šta misliš o njemu? Koja ti prva asocijacija tačka? Pa na svetski uspeh. Dobro. Mislim da je sjajan, iskreno. Ne poznajemo se, mislim da je sjajan, lepo izgleda. Jako mi je drago što se tako probio na to svetsko tržište. Ono, meni je baš ono, top Biković. I na kraju Dušan Vlahović. Što njega? Pa, eto, aktualan je ovih dana. Odličan fudbaler. Samo odličan fudbaler? Da. Dobro. Okej, okay, mislim da zasluži aplauz. Pa svi naši momci su dobri fudbaleri, stvarno koji su bili... Absolutno. Svi koji su bili sada izabrani za reprezentaciju, svi su stvarno sjajeni. Eto što nismo imali sreće, drugi put. Dobro. E sada ti si rekao što misliš o određenim ljudima, sada čujemo šta građani Srbije misle o tebi. Voli se što vole mladi, ali ja to malo bolje radim. Ljubim ako mi se ljubi, a kad padne noć, to samo poludim. Iako se zbog poslovnih obaveza retko viđaju, Dara Bubamara i Ceca Ražnatović sve to nadoknade prvom prilikom. Karakterističan smisao za humor je energija koja obara sa nogu. Jeste ono što karakteriše i Cecu i Daru, duo koji je svima zanimljiv. Evo šta Beograđani misle o Dari Bubamari. Mislim da je baš ono žena, da je haos sa njom, da pravi baš društvo ludilo. Ona baš puca ono od pozitivne energije, baš ljudi s njom kad pričaju mislim da prenosi na druge. Ništa. Nemam šta da mislim. Zanimljiva devojka.
previše iskrena, za razliku od nekih drugih. Nemam nekako specijalno mišljenje, stvarno ne pratim toliko estradnu scenu. Dara, ona mi je skroz pozitivna, energična, vrcava, zapravo mislim da je jako dobar drug i generalno volim njenu muziku. Bila sam par puta na njenom nastupu i uvek je bila dobra atmosfera. Sve najbolje. E, šta misliš ti o izjavama građana Srbije? Pa hvala im stvarno, baš su prelepi komentari, ali moram da kažem da sam presrećna što tako misle o meni, da sam takav čovek, da sam drugar, da sam drugačina, da sam pozitivna. I stvarno jeste svi ljudi oko mene kad sedimo koji, jo, kako su mi dala pozitivnu energiju. Čak i zadnji put kad smo Ceci i ja sedeli u Franšu, kažete se, joj Bože, kako mi je bilo dobro, kakva pozitivna energija, kao ajde mi češće sedimo. I komentari drugi su bili pozitivna energija. Nego? I komentara ovih drugih je bilo pozitivna energija. Komentara drugih ljudi. Da, tako da sam stvarno presrećna i hvala ovim ljudima što su rekli lepo za mene. Snimak koji je izazvao, da kažemo, najviše komentara, on je snimak kad mi vozimo u jugu. Jeste. Znači ima sigurno, koliko ima pregleda? Preko 2 miliona. Znači, nečije pesme imaju toliko. Da, tu nema neke pesme. Zajedno pevačica nema i pregleda za nekoliko godina. Pošto surova, izvini. Ali to je bilo na vratu. A to je zato što sve što se u životu radi spontano, prirodno. Ti si mene pozvao, hoćeš da vodiš jugo. Ja kažem, hoćeš to, ne, polagala sam na jugu. Porsche. A? Ti sada vozila Porsche. Da, Porsche. Nema problema. Međutim, stvarno, vi ste meni uvalili nekog juga koji nije bio u dobrom stanju. Priskakale su te brzine i sve to, razumiješ. Ali dobro. Bilo je dobro. Samo ti kažem iskreno, taj jugo je bio pokvaren. Stvarno, pa je. A kad nisi mogli da ga ubaciš u prvu brzinu, to mi je bilo presme. Znači kako smo išli. 40 puta si pokušavala da ga ubaciš u prvu. Katastrofa, pa ono prvu ubacim, pa ne mogu drugu. Ono, gledam šta je, ali ja nemam pojma da vozim. Da je tom dečku auto nije radio tako što nije mogla se ubaci u prvu, nešto je bio pokvaren. Znači mi smo volili, pa da je. A super snašla. Nema već da bar bilo zanimljivo. Tako je. E, da li si nekada pomislila u tokom svog života da kažeš prekineš pevanje i da se postaviš potpuno nekom drugom vrstu posla? Pa znaš šta, muzika je moj život, stvarno. Ja budem i umorna, krenem na nastup i posle nastupa ne mogu da spam do 8 ujutru. Toliko dobijem te neke pozitivne energije od publike, a i stvarno kad radiš svoj posao uspešno tako, evo posle 30 godina ja ne mogu da verujem to. Znači da li su hale, da li su diskoteke, da li su to restorani, ne znam, otvorene neke koncerte, dvora, mesta, tu je svuda puno i ljudi me vole. To su klinci 16-17 godina, znači to je ludilo. Znači, i ono, presjeća sam, kažem, Bože, za posle 30 godina da sam ja ono kao toliko popularna. A čekaj, a reci mi... I nisam razmišljala da stanem, naravno, kad budem osetila da mi to više nije to, da sam umorna, znaš, onda ću možda samo nekad raditi velike koncerte, pauzirati, zavisi. A kada ti je bilo najteže? Kad bi bilo najteže? Da. Pa imala sam ja dosta teške situacije. Da li kažemo, u kom periodu ti kažemo karijere bilo, ono kažeš, šta će mi sve ovo u životu? Pa ja nikad nisam imala loš album ili da nisam imala nastupe i to, nego sam imala nekih tako privatnih možda problema izdaja nekih prijatelja i tako. Ali znaš šta kod mene, ja sam strašno veliki borac. Ja bukvalno ono, meni se nekad loša stvar nekad desi, izdaja me neki prijatelj, kao i mi svi pevačice, sve to imala. Uvijek imamo neke te ljude koje nam se, tu kažeš, lihtaju, pa onda izvuku neku korist od nas. A ti misliš da su ti prijatelji. I onda toko ti se desi stvar, ja bukvalno onako, možda se isplačem jedan dan i sutra krenem i zaboravim kao da se ništa ni desilo. Takva sam, stalno idemo napred i uopšte se ne sjećam loše stvari koje sam radila, koje su im se desile, samo lepe. To su na primjer i prepoznali, lepi ljudi u anketi, bravo. Moja drugarica mi je rekla jedan dan da sam ja najbolji sam sebi life coach. Kaže, tebi ne treba neko da ti govori ili neki psihijatr. Ja stvarno znam šta je najbolje za mene. Znači, samo loše stvari zaboraviš, misliš na sećaš se lepiki i misliš sve pozitivno za budućnost. A, na primjer, ovo što su rekli ljudi u anketi za iskrenost, da si iskrena dosta. Previše, pa da. Ti kada si imala nekih problema, da kažem, u karijeri. Pa, nije bilo dobro što sam toliko bila iskrena i što sam išla nekad glavom kroz zid i rizikovala nekad nešto. Ali eto, sad sam ponosna zbog toga, zato što sam nekako bila svoja i pravična i nekako mogla sam to sve lakše.
Ali već sam, na primjer, bila iskreno u nekim životnim situacijama u karijeri. Da. I, na primjer, kada kažeš iskreno šta se desilo, oni su ti pozvali i rekli bravo, svaka čast što si iskrena. Nisi neko pokušao to zataškaš ispod tepiha i da kažeš ok, nikad, nije to, nisam nikad, ja da kažem sve šta mislim. Jednostavno, i to je dobro za mene, zato što ja sve izbacujem iz sebe. Dobro. I loše i dobro, tako da ja ću uvek podeliti s publikom i ko je ok i ko nije. E sad, normalno, ja sam u fazonu da nikad neću nikog dirati bez razloga. Ja sam ti u fazonu ne diram, te ne dire. Kako, malo pre si rekao da voliš da vodiš, da si imamo ratoborna. Kako sada to? Ne kažem da sam u fazonu ne diram, te ne dire. Ko me dira, nešto loše kaže za mene, ja ću odgovoriti. Ali zašto bih neko kljuvala i s nekim se svađala, ko je prema meni ok? E, ali kada bih ti pitao za 46 godina života, sad si ti malo dodao, šta bi promenila? Koja bi to stvar rekla kao promenila bi ovu stvar i tu sam napravila grešku što to nisam promenila? Postoji neka stvar da setiš? Pa ne znam, ja kad bih živjela, živjela je ponovo ako isto, stvarno. Znači, ono, promenjala bi možda, kao klinka sam se malo više nervirala kod nekih novinskih naslova i tako, gluposti. Znaš, ono, to su stvarno nebitne stvari u životu, razumeš? I trošila živce na tako neke stvari. Hajde da malo prokomentarišemo šta ljudi na Google googlaju o tebi. Dobro. I šta pretražuju, znači ovako. Prva stvar, Darbo Mamara, dečko. Dobro, stvarno, to je prvo. Da, evo. Ja sam mislila drugo, nešto. Dobro. Prokomentariši. Pa dobro, zato što ja sam tu nekako uvela tu slobodu u Srbiji. Da, što to svuda u inostranstvu normalno, da sve žene zabavljaju sa mlađim muškarcima ili obratno stariji muškarci sa mlađima, tako da to bi normalno. I ja jednostavno nisam se nikad stidela. Ko biš ima najmlađe tvoje? 20 godina najmlađe od tebe, tako? Ne, ne. Marko ima 25. Manje od tebe? On ima 25. Aha. Znači, tako da... 21 godina. Ja sam takva energija, mene se doživljavaju kao da imam 25 godina. Mislim, frajera moje godište. Da. Tako da, jednostavno, to je ta neka energija koja mene privlači. Bukvalno, ja kad sam s njim, ja sam ne konkretno za njega, ali sa momcima tih godina, naravno, kad se desi neka hemija ljubav, oni kažu, ti si nenormalno, koliko imaš energije, kao, brate, ko da kaže, ja imam 46, a ti 25. Tako da, jednostavno, to sam uvijek sam pričala iskreno, koga sam volala, s kim sam bijela, to zašto, nemam te probleme. Evo, opet, Darbo Mamara, Luka Dončić. Luka Dončić. E, da, Luka Dončić. Nisam s njim, naravno, nikad ništa imala. Nic se poznajemo, znamo se preko njegovog oca. Nego je Luka stvarno obožava moje pesme. I Luka, kad je još u Sloveniji igrao, su ga pitali na kraju, posle nekog košarkaške te utakmice, na kraju su ga pitali što imaš da kažeš, on volim sve što vole mladi, ne znam šta. Onda otišao u Ameriku, trenira moje pesme Zidovi. Onda mu zvonio neki intervju, neku preskonferenciju, zvonio mu u telefon kao dobro jutro nikome, znaš, zvuk. I tako da ono, stvarno onako obožava moje pesme, kažem ti, uopšte se ne znamo. I ono, svaka mu čast, baš sam ono, presrećna što u Americi pušta moje pesme. Strava. Darbo Mamara, auto? Da, pa to ja mislim trebao bude prvo mesto. Pa, po auto ne možda biti. Grudi auto. Auto, da, uvek sam volala dobre automobile. Ja sam žena koja ne pije, ne drogira se. Ali znaš da voziš brzo. I jednostavno, kao šta sam volala da trošim pare, garderobu i auta. I pre svega zbog bezbednosti mene treba da imam dobro auto, pošto mnogo putujem. Nosao sam na točkovima i volim brzo kola. I uvek imam najbolje auto, uvek imam, da. To jednostavno volim. Dobro, to je neka tvoja strast. Da. Darbo Mamara bez Photoshopa. Da. Zbog čega to? Pa ne znam šta im je to, vidi, svi mi kada smo drugačiji, kada se sredimo, našminkamo, napraviš facu neku, kada se slikaš. Znaš, ja sad baš gledam na Instagramu, moja posljednja fotografija, bukvalno nije mi je čak poslata onako ni preko maila, nego poslali su mi iz Splita sa nastupa. Ja sam samo to okačila. I oni su opet dole napisali Photoshop. Znači, ja ne smem ni dobro ispadnem, ne smem, znači, pa dobro. Eko, bito kad mi ljudi vide uživo, vide kako su. E, sad piše Darbo Mamara pre operacije, to je vjerojatno ono za grudi. Pre operacije se googlaju. Dobro. Vjerojatno ono za grudi što si malo prepomenula. Dobro, da. A što misliš što googlaju to? Pa vole moje grudi, vjerojatno. Ne znam što bih ti rekla.
Na nekom od prethodnih nastupa muškarac je pokušate zaprosi, pa da li bi se udavala sad ili ne bi se udavala više života? Pa ne bi se udavala, sad mi je lepo. Ostvarena sam, imam sina, porodicu Milana koji ste uz mene uvek, tako da sad stvarno ne bi razmišljala o tome. Bez obzira što sam ja takav temperament, ja bi sam mogla roditi još troje. Stvarno? Da, stvarno. Zato što sam ja sve s godinama luđa, drugačija. Kako ćeš biti u 55-oj? Kako ćeš biti u 55-oj? Pa, bit ću dobra. Ja stvarno idem unazad, veruj mi. Znači, to ne vratilo. I sa energijem i sa zdravljom, eto, sad ovim devoječicama kažem, pošto su vidne su mlade, da tek su prave godine, pre posle 40. Stvarno? Tek znaš šta hoćeš, imaš snagu neku nevjerovatnu. To vratilo, znaš, ono, ostvariš se kao majka, pa... Ostaš neke svoje životne cilje, pa možda uživaš konačno. Ne juriš ni za čim. Da. E, a rec mi, kako ćeš spravo to sa bivšim suprugom da budete u normalnim odnosima, sredite, kažemo, te odnose? Evo, Milan i ja bukvalno i Kosta putujemo zajedno. Mi smo bili prošle godine u Turskoj, sad ćemo ići u Dubaj zajedno u januaru. Znači, pomeriti su. Ko mi je najbolji prijatelj nego on? Mislim, ono, njegovi roditelji su onako stvarno mene volali jako i moji roditelji, pošto su njegovi roditelji preminuli prošle godine i baš smo onako, ovaj, bili nevjerojatno vezani, tako da on bio uz mene kad su moji roditelji preminuli, tako da ono, jako smo dobri prijatelji. Bo normalan čovjek, razumeš, ono, i ja sam dobra, naravno, i zašto ne bi putovali zajedno sa svojim sinom. Ajmo malo na lepše teme. Kako zamišljaš svoj život za 5-6 godina? Za 5-6 godina? Da. Kao da imam 20 godina mladih pa, para. Da, i da sam još uspešnija, još luđa. Još jedna arena. Da imam još više hitova. Tako, mislim da narednih 10 godina ću ja da budem full. I da ćeš se posvetiti sebi, da kažemo, pošto si sada bila u Zdenju. Pa ne, vidi, da ja ne mogu da pričam šta će biti, mislim. Da mi neko rekao kad sam bila devojčica sa njim kikicama, da ću ja u 46. harati po diskotekama gde su klinci, ne bi nikad verovala. Tako da, ko zna šta će biti, šta će se sve desiti, ne znam, do neke 55. Mislim, možda će budem vrh još popularnija, bolja, a možda ću se odlučiti za neki mirniji život, možda, ne znam, što je teško. Možete se baviti nekim drugim poslom, ne znam. Nikad se ne znam. Možete biti gradonačelnica Novog Sada, znaš. O, možda. Šalim se. Ne sad se šalim, pošto na Twitteru da uvijek pišu za mene da sam gradonačelnica. Čitaš tvitove o sebi? Kako? Čitaš tvitove o sebi? Da, čitam i čitam. Koji ti najzanimljiviji, najduhovitiji? Ma jo, da toliko ima, da mu da verim. I stvarno ima toliko ljudi koji me toliko vole, znači da prosto umiramo smeha. Hvala ti na gostovanju. Brzo pratio sve. Vidimo se neki naredni put, da kažemo, za nekoliko mjeseci ponovo. Da, naravno. Hvala ti na gostovanju. I hvala vam, dragi gledalci. Vidimo se 7 dana sa nekim novim ekskluzivnim gostom. Zada, laku noć i doviđenja. Doviđenja, prijatno.